Najboljim učenicima generacije osnovnih i srednjih škola iz Banata su dodeljene nagrade u Kulturnom centru. Na ovakav način organizatori su želeli da najboljima uruče nagrade i priznanja za sve ono što su uradili u prethodnim godinama. Sve ovo što radimo i što dajemo priznanja, to je zahvalnost države i da se vidi jednostavno da ona vodi računa o svima onima koji znaju, koji pokazuju da posjeduju određene vrednosti. Tako da dosta toga je ostalo još da se uradi, dosta toga smo odmakli i mi idemo na to da uvežemo teoriju i praksu. Do sada je bilo stalno govoreno treba znati, došlo je vreme da ne samo znati već i umeti, tako da reforme u tom pravcu idu. Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i AD politika su obezbedili prigodne plakete učenicima generacije. Ima ih 208 ove godine sa našeg terena i meni je veliko zadovoljstvo što ćemo danas upravo podeliti ove plakete i nadam se da će biti još mnogo prilika da mnogo tako dobre dece u budućnosti nagrade. Neki od najboljih učenika iz Banata su nam rekli koliko im znači nagrada, šta planiraju dalje i koliko je bilo teško ostvariti ovu nagradu. Pa nije bilo teško, to ipak pokazuje ono šta sam ja i šta sam uradio i označava da sam najbolji u razredu i u svom mestu. Upisujem srednju medicinsku školu u Zrenjaninu, opšti smjer. Neka bude ono što su i dobiti, sigurno ako su zaslužili, dobit će ovu nagradu. Ova nagrada mi je veoma bitna, ne može svako da je dobije, dobije samo najbolji učenici i ona dokazuje koliko smo mi trud uložili u ovo naše obrazovanje. Planovi su mi da upišem ekonomsku školu za dalje, pa posle ćemo vidjeti. Učenici su učestvovali mnogim van nastavnim aktivnostima, pored redovnih gde su pokazali najbolje rezultate. Oni su promovisali svoju školu, mesto i državu na mnogim takmičenjima gde su postizali izvanredne rezultate. Ovo je tek početak njihovog budućeg obrazovanja gde su se pokazali u najboljem svetlu.